Dečko, dobar dan i dobrodošao u Pirot. Dobar dan. Ajde odmah prvi utisak, ti si mlad, ovako lep, dečko, prvi utisak kad je Pirot u pitanju. Pa, Pirot kao Pirot, stvarno mi se sviđa grad, kako sam tu, mislim sam da je manji grad, a u suštini baš dosta ljudi ima ovde i stvarno je prometan grad. Atmosfera sada, dobra? Jeste, ekipa, super, volci, super. Kako ste primili? Odlično, ovi malo stariji, zezaju, ali su dobri, to je se... Piroćanki, nadam se također, dobro. Vidjet ćemo, za sada ćemo. Još je ran. Još je ran. Dobro. Pirot je prošao, on je bio na korak do dobrog rezultata. Sad smo podigli tu lestvicu malo više, želimo prvu ligu. Pretpostavljam ti želiš tvoju afirmaciju, tako da smo na istom putu. Tako je, također, gledamo podigli ekipa što bolje, napadamo u prvo mesto, tako je i priča ovdje. Sad vidjet ćemo kakve su šanse, stvarno ne znam, nisam bio ovdje u Srbiji, još sam bio u inostranstvu, ali čuo sam priče da je liga kvalitetna i da ima dosta ekipa koji žele biti u prvoj ligi. Tako da neće baš biti lako, ali borit ćemo se kao najbolji. Evo, pogledaj ovu halu, sad je prazna, kad igraju košarkaši to je uvek puno. Tako da postoji jedan fin kontakt između publike i igrača. Mogu da ti kažem da se košarkaši Pirota ovde u Pirotu i vole i poštuju. Tako sam čuo da je atmosfera dobra, da ima preko 1000 ljudi svaka utakmica. Naravno, mora dobro da se igra, da se pobeđuje, da bi se ta hala održala. I drago mi je da je dobra atmosfera. Ono što imaš kod mene plus poseban, to je da čujem da si bio u Zvezdi ili da si ponikao u Zvezdi, što je za mene onako. Ajmo, pričaj o sebi. Sa 14 godina sam otišao u Crvenu Zvezdu, to se desilo posle turnira regiona koji se održao u Novom Sadu. Moja ekipa izgubila, ja sam igrao za region Šabac i dobro sam odigrao, to je finalna utakmica, mi smo bili u drugom mjestu, ja sam bio kapitan te ekipe i posle toga kad sam se vratio sa mora, zvali su me da dođem. Bila je faktički kao jedan dan proba i potpisao sam za njih ugovor. Taj stipendijski što bi se tad rekao. Tako, imali, osvajali smo neke, dobro se radilo i dosta sam stekao iskustva tamo. Ja mislim da stvarno dosta mi znači što sam bio na takvom klubu. Gde si još bio? Pa, bio sam posle toga u Vojvodini. Bio sam kod Janka Lukovskog, čuveni sport ti, kod Dragana. Dragan Lukovski me je trenirao. Dosta isto stvari, mnogo iskustva tamo kod njega dole. Posle toga sam otišao u Dansku u Kipov Mestred. Zadovoljio sam, to je jedno veliko iskustvo biti u inostranstvu. Učio sam dobro jezik, naravno ne danski, nego engleski. I okej, sad ćemo vidjeti, vratio sam se u Srbiju i želim da pokažem ovde šta znam. Da napredam što više. Biće uslo ovde, atmosfera dobra, roster dobar, ekipa. Jeste, dobro je. Potpisao još jedan, ja mislim, momak, nisam siguran. Mislim da je Nenadić u pitanju. Koji je stvarno kvalitetan, mogu pošto ga igru Zemunu, stvarno kvalitetan. Imamo Dragaša na centru koji je došao kao novi igrač, isto iskustvo. Na Puniću to Mihajlo zna šta treba da uradi, tako da mi samo radit i bit će sve okej. Jeste, stvarno, Mihajlo jako dobro radi i dobro da smo trenirali. Dobro, dobro došao i neke sa srećom. Hvala. Sve najbolje.